tačke. To je zemljotres, brzo unutra. Oh, no! Da, šta je to bilo? Kako se to dogodilo? Ne znam šta se dogodilo. Ha? Šta je ovo? To je mapa za blago. Hajde da je pratimo i pronađemo blago. Hooray! Evo. Da, ok. Gde je blago? Hej, mislim da ga vidim. O, evo ga. Jej! Jej, pronašli smo ga. Ok, hajde da ga otvorimo. Tri, dva, jedan. Čekaj, hajde da ga otvorimo u sobi za blago. Ovdje nije bezbedno. Super ideja, hajde da se teleportujemo. Wow! Gde smo mi? Ovo je soba puna blaga. Wow, pogledaj ovaj novčić, Jasone. Vidi kako je sjajan. A jesi li videla ovo? Oh, kako je teško. Jasone, hajde da otvorimo kovčeg. Da, uradimo to. Tri, dva, jedan. Wow! To je tako cool. Ja sam kraljica sveta. Hej, sačekaj, da li si videla ovo? Upravo si, hajde da se igramo sa robotima. Jasone, koju igračku ćeš prvo otvoriti? Ovo, naravno. Hajde da ih otvorimo. Pogledajte ovog megabota. Pogledajte. Uhu! Hajde da otvorimo jezgro. Wow! Cool! Vidite ovo. Hajde ovo da slomimo. Magično jezgro. Hajde da ga stavimo u vodu. Gotovo, hajde da ga vratimo u robota. Pitam se gde ovo ide. Evo, vidi. Wow, hvala. Vidi, mali mini bot kralj. Želim da se igram s njim. Ok, naravno. Sad ću te zgnječiti. Ok, vrijeme je da otvorimo ovo. Vrijeme je da sklonimo prašinu. Gotovo. A sada hajde da spojimo delove. Moram da pronađem jezgro. O, evo je ruka. I sada najvažniji deo, njegovo jezgro. Vreme je da ih spojimo. Wow, to je cool, jel da? Jasone, hajde da se borimo. Ok, hajde da se borimo. Izgubio sam. Ali dalje imam mega bota. Mislim da sad ne mogu pobediti. Niko ne pobeđuje megabota. Pobedio sam. Hvala što ste gledali, društvo. Lajkujte i pretplatite se na Jasonove vlogove. Ćao!